i svaka vam čast, dragi prijatelji. Mnogo informacije i vesti dobijemo od vas i evo iskoristio sam ovu pauzu da neke stvari pojasnimo. Po pitanju dokumentacije, tu temu smo otvorili sa Žarkom Rankovićem, profesorom, pa ima pomaka i svakako da je po pitanju krštenica, papirologije, izvoda se nešto promenilo. Kao što znate, jedna novina to je da je krštenica trajni dokument i ukoliko ta krštenica nije starija od 6 meseci, na prvom spratu opštine možete, ako niste rođeni u Nišu, kompletnu papirologiju da prebacite ovde. To je bila nekad kancelarija 36, nisam baš siguran da li je sada 36, ali svakako da postoji ta mogućnost. Za sve one koji nisu znali, nisu upućeni u te stvari, potraje to duži niz godina ovde u Nišu. Od Bože zdravlja, od ponedeljka će biti posebna tema i to ćemo onako još jednom da podsjetimo sve da završe taj posao i reše se svih komplikacija i problema i čekanju, redu i nervoze i napetosti koja obično ide uz sve to kada dođe trenutak da se hitno, da li za pasoš, da li za bilo koji postrana se završi, pa znamo da se nerviramo oko toga. E, o tome ćemo da govorimo, dakle, postoji ta mogućnost kod nas. Uskoro počele su liturgije u pravoslavnim hramovima povodom današnjeg velikog praznika, jedan od 15 najvećih u hrišćanskom svetu, to je bogojavljanje, pa ćemo i danas da plivamo za bogojavljanski krst, pa ćemo danas da ponesemo svetu vodicu. Govorili smo i o običajima od jutros, govorit ćemo još o običajima, ali moja koleginica Kristina Krstić, koja je gošća, dobro jutro, kaže imam brdo obaveza, mnogo toga treba se završi za sutrašnji vaterpolo meč koji se igra na bazenu Čair. A posebno značajno i važno jeste činjenica da je to jedan humanitarni sportski događaj u kojem se očekuje veliki odziv građana Niša. Kristina, najpre, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav svim gledacima televizije Zona Plus. Rezultat je svakako jako, jako važan i o tome ćemo da govorimo, ali onaj humanitarni moment je posebna priča. Tačno, Vaterpolo klub Nais, kada god može, izađe u susret i priključi se humanitarnim akcijama. Ovoga puta će na ulazu na bazen biti postavljene kutije za dobrovoljni prilog. Znači, prikupljamo sredstva za lečenje male Nikoline Ranđelović. Kao što su mnogi ljudi već upoznati, mala Nikolina boluje od teškog oboljenja, ima kancer i potrebna je operacija u inostranstvu. Za tu operaciju potrebna su mnogo velika sredstva i mnogi ljudi su se priključili toj humanitarnoj akciji i eto, trudimo se da svi zajedno pokušamo da skupimo sredstva koja su Nikolini potrebna i za operaciju, kasnije i za lečenje. Mi imamo 3 utakmice kod kuće i ukoliko ljudi koji skupljaju pomoć takođe sa nama žele, oni će uvek moći da postave te kutije i da svi zajedno skupljamo tu humanitarnu pomoć. Kod nas na bazenu uvek ima dosta publike, tribine su pune i svi znaju da ulaz se nikad ne naplaćuje, dakle, besplatno. I ja kažem, koliko može, toliko može da ostavi. Znači, nije bitna cifra da li su to 100, 200 ili 300 dinara. To je sasvim nebitno. Bitno je da budemo humani i ukoliko svako ko dođe priloži nešto, mislim da možemo da skupimo neka sredstva. Ja volim da kažem kap po kap napuni se čaša, pa tako je ovog puta da svi daju pomalo pa da se skupe ta sredstva. Ja apelujem na sve niške klubove kada krenu i njima sezona, odnosno kad se nastave sezone, da svi oni priključe akciji i da svi zajedno pomognemo Nikolini da živi. Da, sutra meč počinje. Sutra 20 časova, da. Gostuje nam Zagrebački Medveščak. U pitanju je podmladak ekipe Mladosti iz Zagreba. Dobra ekipa, pripremljena. Biće to sigurno dobar meč. Mi dobro radimo, treniramo. Ono što verovatno svi znaju jeste da je Vaterpolo klub na sezonu otvorio pobedom. I eto, nadamo se da ćemo imati prilike da slavimo i sutra na našem bazenu. Sad ćemo malo da zastanemo, Kristina. Na direktnoj telefonskoj liniji je Kruševac. Pa da čujemo naše koleginice iz Kruševca. Halo! A evo, sad ćemo uskoro da čujemo. I u Kruševcu, kao i u Nišu, plivaće se za bogojavljanski krst. I u Kruševcu se organizuju humanitarne akcije. I trenutno je sa njima u studiju. Halo. Se čujemo, dragi koleginice?
Ne, svakog časa trebalo bi da... Da, ne, nešto kasnije ćemo da napravimo taj most sa njima. Vraćamo se na onu priču, oprosti. Kristina, Medveščak jeste ekipa za respekt i ekipa koja u ovoj sezoni u drugoj Jadranskoj ligi beleži dobre rezultate, ali nismo bez šansi, naročito podstaknuti nošenje na krilima poslednje pobede u gostima. Tačno tako. Ekipa Medveščaka je u prethodnom kolu igrala protiv ekipe Vojvodine i držala se dobro. Protiv njih svi znamo kakav je tim Vojvodine, su oni zaista dobri. Ali ja mislim da, sigurna sam, ukoliko ekipa Najsa može da savlada jednu Vojvodinu, pobedili smo Valjevu gostima, znamo da prošle godine smo dva put poraženi tamo. Imamo pobedi za sebe i protiv Solarisa u gostima. Mislim da možemo do pobede, Najs je to pokazao. Nije to samo poslednja pobeda u gostima. Mi smo pre mesec dana igrali polufinale Kupa Srbije. Nesrećno smo poraženi. I mogu da kažem da je baš žalosno što se ekipa Najsa nije plasirala u finale. Dobro, gledali smo to na televiziji, videli. Nije baš sve ovako išlo na ruku našim vaterpolistima. Da kažemo, viša sila. Malo je presudila. Malo više, Kristina. Ja kažem, ja sam zadovoljna što smo na kraju imali igrače da završimo tu utakmicu. Ja sam se našalila u jednom trenutku kako su krenuli isključenje. Ja sam rekla, Bože, hoće li imati ko da igra? Baš dosta imali smo. Čitava drama i oko prenosa na javnom servisu, ko ima prednost. Malo mučna situacija pratila je to finale. Jeste mučna, ali... Iz našeg ugla, Nišlija. Jeste, ali tu, mislim, bila je mučna, ali jako prosta stvar. Žrebom su određeni parovi, par koji treba da bude prenošen. Ako već nisu bila oba para planirana, to je par, odnosno polufinalni par Najs-Šabac. Tako da je to bila volja žreba, nije to bila volja ni nas, ni Šabca, ni Partizana, ni Zvezdi. Samim tim se zbog toga podigla i veća prašina kada znate da trebate da budete prenošeni, a jednostavno znate da niko u Nišu neće imati prilike da gleda utakmicu istorijsku, znači to je istorijsko polufinale, a zaista odlična utakmica. I samo još jednom da se vratimo na Nikolinu Ranđelović. Dakle, možete, dragi prijatelji, u ovom času da pomognete, iako ne odete na bazen, ukoliko pošaljete SMS na 3030431. Dakle, 431 ukucate i pošaljete na broj 3030. Pomoći ćemo Nikolini Ranđelović. A da pridodamo još jednu stvar. 1. februara Gradska opština Pantelej organizuje koncert, humanitarni koncert za Nikolinu Ranđelović. I vidjet ćemo se tada. Sada na direktnoj televizijskoj liniji Kruševac. Mislim da se čujemo odlično. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, dragi koleginice. Kako ste vi? Evo, odlično. Sa mnom je u studiju gospodin Cara. Hej, čuveni Cara, za kog zna čitava se... Jako dobro poznajete, ali tako? Mirulju Milanović, Cara, veliki humanista i čovek koji... A pričamo sada o jednoj humanitarnoj akciji ovde u Nišu za malu Nikolinu Ranđelović. I ja vrlo dobro znam da je Cara u poslednjih nekoliko godina organizovao niz humanitarnih koncerata i da je u jednoj velikoj misiji. Šta je najnovije kada je reč o tom humanisti i velikom čoveku? Upravo tako. Evo, sa nama je danas gospodin Cara. Inače, on je ovogodišnji dobitnik Svetosavske nagrade. Tako da, eto, naše okruženje definitivno je prepoznalo ovog gospodina kao jako dobrog humanistu i najprej jako dobrog čoveka. E pa sjajno, možemo mi da čujemo čime je gospodin Mirulju Milanović, Cara iz Kaonika, zaslužio konkretno jednu od najprestižnijih nagrada, Svetosavsku nagradu. Dobro jutro. Dobro jutro, Žiko. Dobro jutro svim slušalcima i gledalcima Televizije Plus i Zone Plus iz Niša. Posebno tebi. Pozdrav. Hvala, prijatelju. Evo ovako, pa znaš šta me zadesilo u 2015. a i pre toga sam radio. Aktivirao sam se dosta i evo, 3-4 godine unazad bio sam Deda Mraz ovde u Kruševcu, a i u celoj Ribarskoj reci i nosim poklone od vrata do vrata. Bravo, bravo. Pomogli smo, kao udruženje Marko Cara Milanović, pomogli smo izgradnji kuće u Mojsinju.
Trudimo izgradnju, pomogli smo ovaj izgradnju ograde kod škole u Kaoniku i očekujemo na proleći i postavljanje LED semafora za merenje brzine. Svaka čast. I pomažemo sve što možemo što se tiče humanitarne, humanitarne pomoći, pomažemo gde možemo i koliko možemo. I širite dobre vibracije, povezujete narode kroz upravo te narodne običaje i znamo i za vaš festival i sve to što ste uradili u čitavom kruševačkom kraju. Ja bih želeo da vas vidim ovde naredne nedelje, da popričamo i podelimo te lepe priče i sa Nišlijama, budući da vas Nišlije jako dobro poznaju i znaju, da i o tome porazgovaramo. Hvala, bit ću u Nišu i doću kod tebe eto, na jedno gostovanje. E pa lepo, dogovorili smo. Sada za koleginicu pitanje, da li će se plivati danas u Kruševcu za Bogojavljanski krst i gde? Naravno, kod nas plivanje za časni Bogojavljanski krst na dve lokacije. Dakle, u 12 sati i u Beloj vodi, svakako i u Šavranu, kod nas je to već tradicionalno, sve je spremno, sve je organizovano, čak iz Kruševca prema ovim naseljenim mestima, dakle, konstantni su polasti autobusa, tako da obezbeđen je i besplatan prevoz za sve naše kruševljane. Recimo, prošle godine u Beloj vodi plivalo je 130 plivača, u Šavranu 65, ove godine još veće interesovanje, kažu organizatori, tako da eto danas očekuje nas jedna vrlo lepa i tradicionalna manifestacija. Draga koleginice, snimaćete sve to, pa vas ja molim da nam pošaljite snimak da vidimo mi kako je to izgledalo. Dogovoreno? Svakako, svakako šaljemo. Hvala puno na uključenju. Hvala, hvala. Eto je lepo, gledamo onaj bazen od prošle godine, ledeno vreme. Ne znam, Kristina zna, noć, dan pre plivanja za Bogojavljanski krst, razbijen je led. Kakva je situacija? Upravo dolaziš sa bazena. Znam da unutra vaterpolisti uveliko treniraju. A sada je i spoljna situacija. Dakle, temperature su mnogo drugačije nego prošle godine. Može da se pliva, ali je dosta hladnije nego prethodnih dana. Mislim, napolju u bazenu, unutrašnjem bazenu. Nema vaterpolista prijavljenih za plivanje? Pa ne, čuvaju se za sutra. Čuvaju se za sutra. Ne bi oni smeli. Ili idemo na pobedu? Naravno, idemo na pobedu, to od početka sezone svima jasno. To je jedan od ciljeva plasmana na prva četiri mesta. I u svakoj utakmici idemo na pobedu. Igrači moraju tako da se postave prema igri, da pruže svoj maksimum, a rezultat treba da bude posledica toga. Dakle, bitno je da pruže svoj maksimum, pa sad da li je to bilo dovoljno za pobedu ili ne, nekad ni maksimum nije dovoljeno. Pa neka oni pruže maksimum, pa ćemo videti. Ono što je takođe bitno sutra, da eto ljudi znaju, naš dugogodišnji vaterpolista, standardni prvotimac Miljan Milić se sutra oprašta od vaterpola, on je rešio da završi karijeru. I eto, bit će to njegova posljednja utakmica za Najs. Mislim, svi verovatno znaju o kom igraču se radi. Čuje na četvorka Najsa. Vaterpolo utakmice u Nišu su jako dobro posjećenje. Yes. Ulaz jeste besplatan. E sad motiviše igramo protiv Medvešćaka. Je li tako? Očekuje se dobar vaterpolo, ali prvenstveno na mestu broj 1 ne zameri, sportski rezultat je bitan i mi ne sumnjamo u vaterpoliste Najsa. Da. Jeste ova humanitarna priča, pomoć za Nikolinu. Tako. Dakle, bit će postavljene kutije, svako, koliko god može, malo po malo pa se nakupi, a ukoliko nas gledate u ovom času, Nikolini Ranđelović možemo da pomognemo ako pošaljemo SMS 431 na broj telefona 3030, 200 dinara košta SMS poruka. 200 dinara košta. Eto tako. Kristina, hvala ti. Aj sad na baze za pripremu u organizaciji meča. E tako, a mi ćemo malo o turizmu da govorimo, pa se posle vraćamo i na praznik i na sve ovo što je krenulo juče. U stvari sa Bogojavljanjem se završavaju sve one, aj kažemo, svečanosti i povodom Božića. Božićne svečanosti nekako sa Bogojavljanjem se završavaju i ulazimo u jednu novu fazu, ali ne bez razloga. Kažu da se u Bogojavljanskoj noći, koji između ostalog opisuje Đorđe Balašević u svojoj pesmi, u Bogojavljanskoj noći sudaraju zima i leto. Severni hladni i južni topli vetrovi, da se nebo ustalasa i da odjedanput nastane tišina. Takva tišina! Ostalo je narodno verovanje da čak i reke stanu. I ko bude u Bogojavljanskoj noći i ko na tren vidi kada se reke zaustave,
I zamisli želju, ta želja će mu se ispuniti. E, kasnije smo pridodali ono, svako ko pogleda u nebo i zamisli želju, tačno u 12. na Bogojavljanskoj noći, ispunit će mu se želja. Nisam pitao Kristinu, budući da je devojka, da li je ona zamesila 4 jufkice, 4 kuglice i u 3 stavila ceduljice sa imenama potencijalnih muževa, pa onda stave to u paru, u vrelu vodu, pa koja prva ispliva, otvori. Ako je prazna, nije vreme za udaju. Nisi to mesila kući? Pa nisam, ako imam joj... Ako imaš vremena, pa... Ako imam vremena danas... Nije loše danas zamesiš ti lepo ako mesiš. Da, da, do kraja dana hoću sigurno. Do kraja dana i vidiš da li si za udaju ili nisi za udaju. Mislim, ako ne postoji neko vremensko ograničenje, svakako ću to uraditi. Ne, danas, danas to. E, se spremale pihti u stanu, nisam pitao. Juče mi risalo nešto po pihti. Nije ni to. Nije. Kupit ćemo u mesari ili već na neko mesto. Da, običaji su naravno i pihtije da se spremaju na Krstovdana, degustiraju na ovaj praznik i za Sveti Jovan deo, jel da, slavske trpeze su svakako i te pihtije. Prave pihtije, ne od boba kao na Svetog Nikolu. Dobro, inače danas je, bez obzira što je petak, je mrsni dan po tipiku. To je nam inače otac Ivan već pričao na tu temu. Sada ćemo mi o turizmu. Kaže, praznici su prošli, a turistički radnici svode račune i kažu kamo te lepe sreće da postoji kontinuitet, da je uvek kao što je za Novu godinu i oko Božića. U turističkoj organizaciji kažu da je zabeležen porast broja turista iz Nemačke, Grčke, Rumunije i Slovenije. Turistička organizacija gostima grada od ove sezone nudi nešto potpuno novo, a to je onaj otvoreni turistički autobus. Čak imamo neke pretpostavke da bi cena panoramskog razgledanja Niša mogla košta 300 ili 400 dinara više u narednoj priči.